Šta li pišeš to, profesore? Pišem. Da ne zaboravim. Koga? Sve nas. Ko zna šta će sutra sa nama biti. Možda ni mi nećemo drugu noć dočekati. Spavaj mirno, ja još čuvam tvoj svileni skut. Čekam jutro da osvetli mome rodu put. Još sam budan, sa planina duva vetar jak. Čujem zvona, mome srcu znak započina.